Só estar mamão do puxesma, só que era a mera chata, me malharca já bagava, do que boria me anava, e borio li voi a vera, do te deio chumidela, vitula. Dobro večer, dame i gospodo, pozdravljam vas u ime izdavačke kuće Rom iz Obrenovca, glavnog i odgovornog urednika gospodina Zlatomira Jovanovića i dobrodošli na predstavljanje knjige izdavačke kuće Rom. Molila bih gospođu Jasminu Janković da nam se obrati. Dobro večer svima, meni je velika čast ovde što sam večeras i što, kako mi kažemo, u manjinskom delu naše Srbije imamo ljude iz romske zajednice koji se bave misijom književnosti. Drago mi je da sam ovde, drago mi je da sam Zlatomirov gost i pokušat ću s onom emocijom koju vaš romski narod ima da iznesem ovoj pesmi. Pesma o Kanalužu. Veliki put sam ja prešao, sa decom sam izbegao. Joj Bože, šta da radim ja? Joj Bože, srce me boli, joj Bože, šta da radim ja? Moja domovina me traži, moja domovina za mnom plače. Joj Bože, kako da se vratim? Ovu pesmu govorim svim narodima, ovu pesmu kazujem svim Romima. Ovu pesmu pevam svojoj deci. Ovu pesmu pevam svim narodima da je 53.000 Roma pogubljeno, a među njima žene i deca. Hladna planina uzela im je život. Velika ih je bolest zadesila. Mahmud je veliku silu upotrebio i mnogo je Roma u Horosan odveo. Porazio je naše carstvo i bogatstvo. Odveo nas je u nepoznati svet. Aj, oj, Bože, da nas niko i ne gleda, pomoć niko nam ne da, ne da. Pa bi ja zamolio moje sestre da ona počita još tu jednu pesmu i ja bi sa ovim završio promociju knjige Greh jedne Romkinje, a dalje će posle druge priče o romanu, ja ću najmanje pričati. Zato hvala. Hvala Zlatomiru za ovo moja sestra. Zaista sam počastvana, hvala. Kali Durgo, zaštitnice svatova i dece. Majici si mojoj mene podarila, a meni si dva sina dala. Najsrećnija je moja majka bila kada je mene rodila. Na rukama svojim mene je držala i sa mnom se pred celim Kanauđom ponosila. Kali Durgo, boginjo svemoćna i blagoslovena, učini i mene blagoslovenom, da i ja budem srećna, da i ja budem srećna majka. Ćerku i princezu ka nauču da rodim. To je što tebe tražim, da se i ja ponosim, da rodim prelepu princezu, da je čuvaš i štitiš, da je na svakom putu pratiš i da joj staze pozlatiš. To ti tražim, kao tvoja vernica i na zemlji sluškinja. Daj mi to što sada od tebe tražim. Daj mi da rodim princezu u kolevci da je ljuljam. Lepe pesme da joj pevam, da gledam kako raste, da je negujem, podižem i da bude ponos naše kaste. Podari mi princezu da slavim njen rođendan, a da joj ceo Kanauč priredi prvi svadbeni dan. Ako mi to ne budeš dala,
neće ni mene biti. A ko će ti se onda moliti? I ko će ti darove prineti? Divno. Svi sve znamo, odlično. Zahvaljujem. Molila bih sada gospođu Jasminu Janković da nam pročita još jednu pjesmu. Zlatome, koju pesmu? Pa nema to. Ima ova zadnja, na koju? Ovo. Da. Zašto si nas Bože sada napustio? I Mahmudu u ruke, zlo Mahmudovo da pobedimo i ka nauč da se ponovo vrati. A pošto niko nije pitao,